Evanđelje po Luki, 23. glava. Isus pred Pilatom. I ustaše oni svi skupa, te ga odvedoše Pilatu. Tada počeše da ga optužuju, govoreći: Našli smo ovoga kako otpađuje naš narod i zabranjuje da se daje porez caru, a za sebe govori da je Hristos car. Na to ga Pilat upita: Jesi li ti car judejski? On mu u odgovoru reče: Ti kažeš. Pilat pak reče prvosveštenicima i svetini: Ne nalazim nikakve krivice na ovom čoveku. Ali oni navaljivahu govoreći: On buni narod, učeći po svojoj Judeji, počevši od Galileje pa do ovde. Isus pred Irodom Antipom. Čuvši Pilat to, upita da li je taj čovjek Galilejac, i kad dozna da je iz Irodova područja, posla ga Irodu, koji je tih dana također bio u Jerusalimu. A kad Irod vide Isusa, obradova se vrlo, jer je odavno želeo da ga vidi, zato što je slušao o njemu i nadao se da će vidjeti kako čudo od njega. I pitao ga je mnogim rečima, ali mu on ne odgovori ništa. Prvosveštenici pak i književnici su stajali i optuživali ga uporno. Tada ga Irod sa svojim vojnicima prezre i naruga mu se, obuče mu belu haljinu, te ga posla natrag Pilatu. A Irod i Pilat se sprijateljiše tog dana, jer su pre bili u neprijateljstvu. Isusova osuda. Pilat pak sazva prvosveštenike, starešine i narod, pa im reče: Doveli ste mi ovoga čovjeka kao da on otpađuje narod, a gle, ja sam pred vama ispitao i na ovom čovjeku nisam našao nijedne krivice za koju ga optužujete. A ni Irod, jer ga je poslao natrag nama. I očigledno nije učinio ništa što zaslužuje smrt. Zato hoću da ga oslobodim, pošto ga kaznim. A trebalo je im o prazniku osloboditi jednog sužnja. Ali oni svi skupa povikaše, govoreći: Uzmi ovoga, a Varavu nam oslobodi. Ovaj je bio bačen u tamnicu zbog nekakve bune u gradu i zbog ubistva. A Pilat im se opet obrati, želeći da oslobodi Isusa. Ali oni vikahu, govoreći: Raspni ga, raspni. Tada im po treći put reče: Pa kakvo je zlo on učinio? Nisam našao na njemu ništa što zaslužuje smrt, stoga hoću da ga oslobodim, pošto ga kaznim. Oni su međutim navaljivali s velikom vikom, tražeći da on bude raspet, a njihova vika je bivala sve jača, te Pilat odluči da se njihov zahtev udovolji. Tako oslobodi onoga koga su tražili, a koji je bio bačen u tamnicu zbog bune i ubistva. Isusa pak predade njima na volju. Raspeće. I kad su ga poveli, uhvatiše nekog Simona iz Kirineje, koji je dolazio iz polja, pa staviše na njega krst da ga nosi sa Isusom. A za njim je išlo veliko mnoštvo naroda i žena koje su ga sažaljevale i oplakivale. Isus se obazre na njih i reče: Kćeri Jeruzalemske, ne plačite za mnom, nego plačite za sobom i svojom decom. Jer eto, idu dani kada će govoriti: Blažene su nerotkinje i utrobe koje ne rodiše i dojke koje ne dojiše. Tada će početi da govore gorama: Padnite na nas, i bregovima: Pokrijte nas. Jer kad ovako rade sa zelenim drvetom, šta će tek biti sa suvim? a vodili su i druga dva zločinca da ih pogube s njim. Pa kad dođoše na mesto koje se zove Lubanja, onda je raspeše njega i zločince jednog s desne, a drugog s leve strane. A Isus je govorio, Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Zatim baciše kocku, da bi među sobom podelili njegove haljine. Narod je stajao i gledao, a starešine su se rugale govoreći, druge je spasao, neka spase samoga sebe, ako je on Hristos, izabranik Božji. Posmehnuše mu se i vojnici, koji su prilazeći, prinoseći mu ocat i govoreći, spasi samoga sebe, ako si ti car judejski. A nad njim je bio napisani natpis grčkim, latinskim i jebrejskim slovima, ovo je car judejski. A jedan od obešenih zločinaca hulio je na njega govoreći, zar nisi ti Hristos, spasi samoga sebe i nas? A drugi mu odgovori prekorevajući ga, zar se nimalo ne bojiš Boga, budući da si isto tako osuđen? I mi smo pravedno osuđeni jer primamo što naša dela zaslužuju. Ovaj, međutim, nije učinio ništa neumesno. I reče, Isuse, seti me se kad dođeš sa svojim carstvom. A on mu reče, zaista kažem ti, danas ćeš biti sa mnom u raju. A bilo je već oko 6 časa i bi tama po svoj zemlji do časa 9, pri čemu je sunce izgubilo svoju svetlost, a zavesa u hramu razdera se napola. Tada Isus povika veoma glasno i reče, Oče, predajem svoj duh u tvoje ruke. I kad ovo reče, izdahnu. Kad kapetan vide šta se dogodilo, stade slaviti Boga govoreći, ovaj čovjek je zaista bio pravedan. I sva svetina koja se okupila da gleda ovo, videvši šta se dogodilo, vraćala se kući bijući se u prsa. A svi njegovi znanci stajali su iz daleka i žene koje su došle za njim iz Galileje i gledahu ovo. Isusova sahrana. I gle, čovjek po imenu Josip, savjetnik, čestit i pravedan čovjek, on nije pristao na njihovu odluku i njihovo delo iz Arimateje, judejskog grada, koji je očekivao carstvo Božje, pristupi Pilatu i zaiska Isusovo telo. I kad ga skide, obavi ga platnom, te ga stavi u grob, isečen u kamenu, u kome još niko nikada nije ležao. A bio je petak i subota osvitaše. Za njim su pošle i žene, koje su došle sa Isusom iz Galileje, pa videše grob i kako je stavljeno telo u njega. Zatim se vratiše i spremiše mirise i miro. U subotu pak ostaše u miru po zakonu.